salga na szkodę. Pa drž go, neko drž go. Pa čekaj, pre pong. Nije li imao samo mi spada vrežni šole. Džubre je. Ja ne nosim 36 u 26. Ako grešim, neka me neko... Ma neka te neko, šta ti imaš? A, ja mislim da ne grešim ni... Imaš ti krug na glavi, ti kralj, ni malo. Jesi li ti ovo, jesi li ti ono? Šta ti je, Manuele? Čekaj, šta sad kad izađeš i ako imaš nekog obožavatelja? I hoćeš da budu biti, šta ti ćeš da bežiš, a? Ne. Pa ne možeš tako. Slušaj, a što se ti šekiraš zbog njega? Ej, taj tvoj mozak ne može nikad u Evropu da ide. Nikad, nikad. Šta, ne može? Uvijek može da ostane samo nikad u Evropu. U ja sam u Evropi. Ej, sa tim mozgom, sa tim tvojim mozgom u Evropu se ne ide. Ide se po piške pa ću doći. Sa tim tvojim mozgom u Evropu se ne ide. Kakav je tvoj odnos sa Vladimirom? Nikakav, ne postoji odnos. Zašto bi postojao odnos sa njim? Ili sa bilo kim u ovoj kući? Mislim da je jedno... odvratna i pokvarjena ličnost, beskrupulozna, koja gazi preko mrtvih zarad toga da bi postao neka faca. S obzirom da se vidi da ti je teško, kako misliš da provedeš vreme u kući velikog brata? Smišljam šta ću da im radim. Nekako bi da ih mučim, ali sad razmišljam kako, a trenutno mi je mozak van kući, negde sa Wikipedia. Onako, posmatram ih i čekam ideje da mi dođu. Postepeno. Karlo, da li to znači na neki način da imaš potrebu da se nekome svetiš? Pa šta drugo da radim? Da se družim sa njima ne mogu. Da pričam sa njima ne mogu. Da se foliram mogu, ne želim. Da li ti možeš da popričaš sa nekim od ukućana o svojim osjećanjima? Ne. Ni sa jednom osobom? Ne. A da li imaš potrebu? Ne. Ja se da te vera. Ništa, ništa, samo ti nastavi. Ne, normalno je samo. Samo moraš da miš, a okej. Da se ne čuje ništa. Opa. Pomagaj se, pomagaj. Mnogo dobro. Mnogo dobro. Dobro vamo. 19.05. Većina ukućena je u dnevnoj sobi. Ponovo su se oglasile mačke u kući. Svi psi treba da poentiraju. Probudi se. Budalo, da lajem na zvučnik, jel moguće ovo da mi je rekao? Če će biti put? Jovana, bit će ti zadatak da laješ na zvučnik. Prošli put si zviždala, budalo, sada laj na zvučnik. Gazda se ne brine za tebe. Kuće si izazila. Jesi dobila hran, jesi izlazla. Pa šta treba još, ne može gazda tebe na tom polju zazvučiti. Nego ko? Imaš rasni... Evo tako? Vraćaj se malo kujetno. Krela se odmah u zijan. Da,
Dođi, dođi. A nije mislim ja na to. Do. Više. Da. Baš mi odgovara ovaj zadatak. Majke me. Rašo mi miran. Rašo se ne buni. Fino je izvježbao vježbu. A šta je li otiš? Pet vježba. Pet ima komada da, da laje, da zavija, da se raduje, da se pari, svašta. Da se pari? Pa malo mu moje tako. Au, rale! Au! I šta si pogrešila, trebala si da, da uzdeš mene? Pa nisam ja birala. Nije da, da uništam dana. Te mora malo se izlači, pa ono, sad ne mogu, sad nemam snage, ništa. Da, ona se sinac imao jak bes, ali sad... A veštarka je sad komplet. Bez zavi. Ja ne mrzam, ja toliko kukuša. Redovno. Ja da bi nekog mrzeo, moram prvo da ga volim. Ja bi radašna stalno držala na ovo. Što? Kravati. Ako sam rekla velikom brata, radaš neće. Iako se veliki... Dobro, sve si ti rekla, a on ništa nije tebi rekao. Da moraš da me maziš, da me maziš. A ti, ili ispunjavaš uslovi, ne? Moraš. A što moraš? Jesi rekla ja bi njega da ga udarim neku, kaže, nasilje zabranje to. Milovanje nije. Pa kad me pitao bi li ga pomazao, ja sam rekla prije bi ga šklepila. I on kaže nasilje je zabranjeno, ali nije mi rekao da te mazi. Nemoj laga tako, debela devojka da laže, to ne sme da radi tako. Rekla si dobar je. Drugog ne bih htjela. Kakav je on, ja sam rekla, dobar je, ali nešto ga ne... Vi sad, klepila ga, sad kaže, nema bolje od njega. Pa što, kada ne klepaš ono ko voliš? Aj, lepi se, lepi se. Ude, suši se. Lepi. Pa jesam. Lepi se. Kakva ti je grda dlaka to? Lepi se. Lepi se. Zemo, lepi se, zemo. A što sve što je gleda, lepi se. Ne kaže se, lepi se. Gdje to tvoje? Onda ga namokri drugijat, a on sudbina, silje. Opa. Ovo je mokro, valjda ništa neće biti bubici, ja? A. Da skinem onda. 20 i 29. Svi ukućeni su u dnevnoj sobi. Vlasnici su dobili zadatak da pripreme svoje ljubimce za casting za veliku ulogu. Predsjednik komisije Veliki brat je objavio da je vreme da ljubimci iskažu svoj glumački talenat. Prvi nastupa Manuel. Neka sada odglumi psa koji je pogođen metkom. Radiša je sledeći ljubimac. On treba da odglumi psa koji reži i brani svog vlasnika. Radiša i Manuel u paru treba da odglume dva psa koji se simpatišu u parku. Sljedeća nastupa Kristina, koja treba da odlaje omiljenu pesmu svog vlasnika. Af, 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 af. To kasnije. Neka sljedeći pas izađe pred komisiju i pokaže svoj talenat skok kroz obruč.
Bravo, pas, bravo, pas, bravo, dobar pas, dobar pas, dobar pas, dobar pas, dobar pas. Ajde, ajde, majstor.